Вие сте наместили Атлас кад? Па, отприлике има 3 месеца сигурно, како сам го наместио. Болови кои сам имао у вратном делу, кичме, се преносили према глави и били су онаком, да не кажем, малта ни несмосни. Након самог намештања, али истог тренутка ми је престао бол. Тако да очекујем да ће и остали делови тела доћу у неку своју ранотежу, као што пише у књизи и као што ми је речено да ће то бити и што сам прочитао и на интернету и с тим се скупају упознати. Јесте после тих 3 месеца то осетили неке последице, да кажем, намештања? Не. Ништа, не, да. Не, никаких последица. Само буђитак, је ли тако? Никаких последица није било, осим кажем што ми је несто бол. Е, супер, и вратило нам се осмех на лицу. Јесте, то јесте. Свако добро, хвала вам пуно. Хвала и вам, и здрави били. Свако добро, хвала за интервју.